Na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot nova predstava. Uzbuđenje pred novu premijeru bilo je i ovoga puta. Publika željna da vidi novu inscenaciju Sterije i nepokondirene tikve, a pozorišna ekipa, predvođena rediteljem Vladimirom Lazićem, uzbuđena sa željom da sve bude kako treba. I bilo je. Ovo je 18. inscenacija Sterijinih dela u Pirotskom teatru i peta postavka tikve od osnivanja. Baš ova specifična i za pamćenje, jer je ulogom Femen glumica Natalija Geleben obeležila 30 godina umetničkog rada u ovom teatru. Vršilac dužnosti direktora pozorišta Lazar Penčić je Nataliji Geleban uručio zahvalnicu za njen umetnički rad u Pirotskom pozorištu. Posle premijere Geleban je novinarima rekla da predstava korespondira sa ovim vremenom i ovim društvom. Znači, vanvremenska je i to je i naravno veliki izazov i želja većine glumica da se okušaju u toj ulozi. Reditelj Vladimir Lazić kaže da je predstava urađena u duhu današnjeg vremena. Težnja svakog reditelja je da ode korak napred, da priču postavi drugačije. Sada u kojoj meri je ovo pomereno, da je imalo priča pomerena i ovo je jedna od retkih, bar ja nisam vidio do sada, gde Fema biva kažnjena na kraju zbog svoje lakomosti, zbog gramzivosti, zbog pokondirene duše i svesti. To je mnogo približnije vremenu danas. E sad, da li baš u vremenu svako dobije svoj deo kolača ili svako dobije zasluženu kaznu, to ostavljam publici da sam zaključi. Publika to, moram priznati, zdušno pratila i kad se oslobodila malo, videla, aha, shvatamo, to je ipak pokondirana tikva, onda je uspela da prati, ja mislim da je dobro pratila i sve te podle ideje koje kreativna ekipa je ponudila, tako da mislim da to bilo dobro. U razgovoru sa medijima Natalija Geleban se prisjetila dolaska u Pirot, izazova i uloga. U ono vreme, kao i većina glumica i glumaca koja je dolazila u Pirot, je to bilo na godinu, dve dana. Pirot je tada važio za odskočnu dasku za negde dalje, za u neki drugi grad. Tako da, što znam, ja sam mislila godinu dana, dve godine eventualno. Međutim, nekako mi se dopalo i... Primila sam se, što bi se reklo ovde, i pozorište u kojem sam mogla da se iskažem u više oblasti. Radila sam i režije i dečije predstave i scenografije, kostimografije, i tako da sam imala jednu ispunjenu karijeru. Zatim u gradu imam mnogo izvanrednih prijatelja koje ne bih menjala ni za šta, tako da to je to, zato sam ostala. U predstavi Pokondirena tikva, osim Natalije Geleban, koja nosi glavnu ulogu, igraju i Zoran Živković, Aleksandra Stojanović, Aleksandar Radulović, Danijela Ivanović, Aleksandar Aleksić i Mladen Milojković.